U vlasničke strukture politike, novosti i novosadskog dnevnika. Svi detalji biće poznati do kraja meseca, uveren je koordinator službi bezbednosti. Inače je to toliko bilo netransparentno i nefer prema državi našoj da jednostavno nemam reči. Kad bih vam rekao kako je država donela odluku da ne učestvuje i da ne iskoristi pravo preče kupovine, to je pravi jedan partijski levijatan koji upravlja našom zemljom. U svakom smislu reči. Do iskorišćavanja naših diplomatsko-konzularnih predstavništava za partijske potrebe. Vučić je međutim svestan da će pravno biti veoma teško razrešiti ove slučajeve visoke korupcije. Iako su sve uradili na veoma netransparentan način, iako su sve uradili na način na koji se to jednostavno ne radi u civilizovanim zemljama, imali su ozbiljnu podršku državnih organa, gledali da to podvedu pod pravnu normu, imali su ozbiljnu podršku čak i ovde u Moskvi od naših državnih organa, ali država će naći rešenje u skladu sa zakonom da zaštiti državnu imovinu. Prvi potpredsednik vlade kaže da je pokrenuta istraga mnogih slučajeva, ali da bi ona u vezi sa aferom Agrobanka uskoro mogla još nekoga da stavi iza rešetaka. Na pitanje mogu li se u tom procesu očekivati neka krupna imena, Vučić je odgovorio, podrazumeva se. Nisam neki preveliki pristalica pritvaranja, ja sam pristalica dobrih i snažnih optužnica. To je posao države. Dakle, da se država ne igra, da ne bude političkih hapšenja. Vučić je priznao da je njegov prethodnik na mestu sekretara Saveta za nacionalnu bezbednost, Miki Rakić, obavio značajan posao u borbi protiv organizovanog kriminala, ali dodaje da, s druge strane, mehanizmi za odbranu države od sistemske korupcije nisu ni uspostavljeni.